U Beloj Palanci se pravi najbolja banica, ali se uspešno neguju i stari zanati. Tkanje, pustovanje vune, izrada grnčarije, zlatovez. Tkanjem se ne bavim dugo, nije bilo jako teško naučiti, volim ručne radove, tako sam čula za ovu radionicu tkanja i došla ovde i naučila nešto novo. U Udruženju Miris Zavičaje ističu da Zavod za zapošljavanje kroz javne radove pomaže zanatlije, a posebno su im važni programi za mlade koji se bave dizajnom i rukotvorinama. Jedan od glavnih raspisivača konkursa je Estetna mreža Srbije. Jedan od njih je i 100 žena 100 minijatura, gde mogu takođe i deca da učestvuju, imaju kategoriju za mlade. Najpoznatiji knjaževački zanatski brend su dvopređene čarape, čije su osnovne boje crvena i crna, a desetak žena koje umeju da ih pletu, kažu da je svaki par jedinstven i neponovljiv. Dvopređene čarape imaju specifičnu izradu, kao i što sam naziv kaže dvopređeno pletivo, jer mi radimo repliku muzejskih primeraka. I imamo odličnu saradnju sa Zavičajnim muzejem. Svake godine održavamo letnju školu u Arheološkom parku u Ravni. Zaštitni znak Pirota je uvek bio i bit će ćilim. Prva asocijacija na čuveni pirotski ćilim je vatromet boja i ornamenata, kao i živopisne šare koje inspirišu i intrigiraju. Najveći izazov je privući mlade da se uče tkanju, ali da bi od toga moglo i da se zaradi, potrebna je pomoć i države i lokalne samouprave. Preko gradske uprave im pružamo podršku da se okupe i da nastupe na sajmovima turizma. Uvrstili smo ih u protokolarne poklone u samoj gradskoj skupštini. Dobro smo uradili što smo izvršili zaštitu oznake geografskog porekla. Nadam se da će takođe zajedno sa nekim ministarstvima i državom biti kompletiran proces da pirotski ćilim bude pod zaštitom UNESCO-a, a onda bi najveći iskorak države bila da uvrsti to kao protokolarni poklon i ono što dugo mi zagovaramo da naše ambasade u svetu imaju po jedan pirotski ćilim. Starim zanatima mora da se vrati stari sjaj. Malobrojne zanatlije koje vladaju ovim veštinama moraju da budu imenovane kao čuvari tradicije. Jer dok od svog zanata pokušavaju da obezbede sebi prihod, državi i društvu donose mnogo više. Čuvaju nam kulturni i nacionalni identitet.